Poštovani gledatelji, evo po prvi puta u Dioševce, i to ne makar ge, kod jednog starog svatovskog svirača Čika Joze Matijevića. E, koliko je svatova svirao i šta je on sve doživljavao sa tom svojom armonikom? Evo Čika Joza, vi ste i dida. Vidim tu i unuk kraj nas. No, da. Pa da nam recite, jel znate broj koliko se svatova? Jeste ti vodili evidenciju ili niste? Ne. Otprilike koliko se svirali? Vidim. Svatova. Bake, vi će lako. Sklapa ruke. Pa ima, Bože, dragi, od 18 godina sam počeo svirat. Ajoj. 18 godina. Da. I to sam počeo svirat u selu, djevojkama poklade. Znaš. Da? Kad su poklade, subota, nedjelja i ono, vrtićava srida i zadušnjaci i pite majke. Onda ste počeli na poklade svirati, jel? Onda sam ja njima svirao poklade, kolo u celu. Za drvenku žita i drvenku kukuruza. Znaš. Da, znam šta je drvenka. Eto. Kod nas kažu krinja. Krinja, da. Kod nas kažu drvenka. Da, zgodno. I tako onda sam ja to prodao i dobio novaca. Pa da, 18 godina sam imao. Jeste vi samo ovog svirača ili se neko učio? Učio me pokojni Joza, svirač, isto iz Dioševaca, samo malo. Umro je, eto, unazad mjesec, dva dana, stali, ne znam. On me učio, odem k njemu, on meni pokaže taj dur, to dur. Ja dođem doma, kaže, idi sad doma i to uči. Kad naučiš, onda opet dođi. I tako sam ja išao k njemu i on mene naučio, ja poslije, to sam teo reći. Da. I cviro kolo i tamo i drž. I onda mene pita je Dioševački svirač. Baćo pokojni Vukovački, Bajluga Vukovački, Đura iz Male Kopanice, on je svirao isto s njima u violinu. Iso pokojni isto, svirao u bas. Ma Bože, dragi boj. I onda mi svirali, ja, pitaj mene, bil ja tijel iš njima. Nisu imali Andrija pokojni, umro, Hanuljak, on je svirao s Jozom i bili su svirači. I oni mene pitaju, bil ja tijel iš njima svirat. Šta ja, nisam ja još najbolje svirač. Ma kaže, samo ti, naučit ćeš se ti s nama. I ja tako prikrije. I sad kad smo mi to počeli svirat, išli smo, bio sam ja. Gdje ste najdalje svirali, recimo? Bio sam najdalje u Antinu, Prkovci, Retkovci, Rokovci, Andrijaševci. Sve u, tamo prema Vinkovcima. Ali je svirao s nama jedan Steva Šarčevića iz Novog Sela, Novi Perkovac. Svirao je s nama, tako da su oni mene došli pitat, bila zima, koji je mjesec bio, idu nija dva, taj armonikaš i još jedan, taj džed, ne, lažem, basista iz Perkovaca, on se oženio iz Donje Bebrine, taj basista. Jaj, pa to je to? Mika. Znam, Mika. On je svirao s nama u bas. Anku Zvirotić oženio Da. I oni došli k meni, taj Jakša i taj. Da. Došli k meni i pitaje mene, bil ja tio ić svira s njima. Vidli su mene u Perkovcima, ja sam kod Tometini svirao sa tim našima sviračima. I oni mene vidli, kaže, mi bi taj džed, osnovu bi društvo sviračko, bil ti tijelo ići s nama svirat. Pa, zašto neću ići svirat? Boga, daj mi dinar koji. Da, i tako ste počeli, jel? I tako sam ja počeo s njima. Pa onda, Bože dragi, Svake vas bilo onda. Ma ja ne znam, ne mogu se ni sjetiti. Da, dobro. Znaš kad smo spavali, zima bila. Spavali u kući, u zidanu, bez penđera. Nema ni penđera, ni ništa. Deke vjese ovako na. Da. I tu smo spavali. Zima, snig. Pa da, svatovi su bili u zime ili u jesenu. Bili u šubarama.
I sad nosili smo šubare, svi smo imali šubare. I sad mi legli, Bože dragi, zima mi po glave. Ja metim šubaru na glavu. Na. I zima je to moju. U čarapama, svi u čarapama, nema. Da. Dekama se potrili. Ma joj, Bože. A jeste svirali i u kudu? Jesam. Jeste, ja. Jesam, kad je počeo kudu, on sam svirao u bas. Aha. U bas sam svirao. Ali nisam svirao harmoniku. Niste harmoniku. Jer nije ni bila. Neki stari karavan iz Novog Rada, on je svirao primu. Onda kasnije smo zvali tog Đuru iz Male Kopanice i svirao, Bugariju je svirao, ko je svirao Bugariju je sad, ja ću znati. Nemam, znači, bilo sad, nas je od svakale. Bilo ali... nas je, Bože dragi, ja svirao u bas. Ja svirao u bas. Aha. Kut kad smo osnovali. A kut kad je bio. Da. Mene sad jedno zanima. Svatovski svirači su se plaćali. Da. Pa šta vam kaže žena kad donesete novce ili ljuta? Obično žene od svirača budu ljute kad ljudi fantaziraju odaje, nema i danima doma. Je ona bila ljuta? Ne. Nije? Ne. Ne. Ma bila super. Super. Sretna bila još kad novce donesete. Ma ne, ma smijala se. Još ja njoj ispričam šta je bilo, kako je bilo. Vidi, ja, pa vi niste normalni. A Boga, pa nisam normalni. Pa šta sad, šta sad? Tako nam je bilo, da. Bilo je veselo, bilo je pa lupo. Pravili mrtvaca, pa pravili. Bože, dragi. U tema, sjećate kakve dogodovštine u svatovima sa kumom, sa čajom? Kud ste, recimo, tako, pratili kuma? Sa čajom neka sprnja ili bila? Dobro, kuma smo pratili, eto, kad se u Dioševcima ženio. Mije Franjevica tude, sin. On je bio u kupini šofer. U zadrugi radio taj Mija. On se ženio mu se taj sin. I kum je bio taj Oza Perčev što je mene učio svirat. Aha. I onda smo mi toga kuma pratili skroz iz noga kraja, iz Kupinačkog. Od crkve još ima tamo par kuća. Na. I otale smo krenili i do Perčevi kuća. Ali smo dvoje ornice od pluga napravili kola. A između ornica smo metili korito za šurit bravce. Na. I sad mi tu nametali smo mi u to korito i deka i ovako i nako. I kuma metili tu u to korito. I ajde, to sam bio kuvač, nisam svirao. Aha, dobro, aha, sam bio kuvač. Taki dogodovštine. Da, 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 ma joj, pa... Svašta bilo. Vidim sada da unuk sjedi evo kraj nas. Da. Kako se zove, braco? Kako se zoveš? Marko Matijević. Marko Matijević. I imaš primu, ko te učio svirat primu? Prima me učio svirat profesor Nenad Seletković iz Donjih Andrijaca. A da, to je... čuveni pedagog, jel? Da. Možemo reći. Ovaj. Pa s didom kad sviraš ovako da se nađete, onda harmoniku ti primu. Pa da. Da. Pa mogli bi to i čut sada. Pa a? Dobro. Pa ajmo da. Ajmo i čut. Pa nego. Power!
se i postade čovo. Nema više skončiva u kolo. Nema više skončiva u kolo. Evo čekaj, Joza, rekli smo svađate svi, svirali, svatove, kirvaj, poredovno kolo, poklade, sad ćemo pokladarac, jel to kad sam čut? Se učio svirat. Da, sad ćemo pokladarac osvirat, da vidimo kako to ide, jel to ovaj vaš pokladarac ili... Da, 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 kod nas je pjeva tako. Jel dioševački, jel? Da, da. Kod nas da. Malo lakše, ali evo, probat ćemo sada i taj bitno. Dioševački aha, pokladarac. Aha. Dragi gledatelji, u Kupinoj smo, i to kod obitelji Šokčević, kod bake Eve Šokčević. E, baka Eva i itekako ima zaslugu u očuvanju tradicijskih običaja cijele Kupine, a i obitelji Šokčević, ona voli narodne običaje, ona radi svašta, pa ćemo s njom podivaniti o kako je nekad bilo, jer emisija ide u korizme, pa šta se radilo u korizme, šta se jelo, kako se mladež skupljala, igrala i tako redom. Bako Eva, aj vi nama kažete sada današnja mladež. Štuje li ona te naše šokačke običaje ili ne? Slabo više, slabo toga više ima. A eto, njeki još štuju, ne možeš reći da ne, a njetki ne. Tako, nije ko što njekad bilo, kad sam ja bila mlada. Da, pa ja vidim vaš Blaža, on drži do toga dosta. Pa eto, više puta on mene na, a bako kako je ovo bilo, pa kako je no bilo i tako, onda eto, ja njem kažem, pa... A on to voli isto. Da. Ajde nam sad na prvu ruku recite u korizme. Šta se radilo sada? Još ono je nekako zimsko doba, ajmo reći, ide proljeće. Pa šta se radilo više u sobe jel, ili na dvoru nešta? Šta se radilo u vaše vrijeme u to doba, u korizme? U korizmi. Dok prođe blagoslov kuća u selu, onda se stanovi sklapaje i tke se. Dotle... Malo tko metni stan u kuću, doće velečasni, pa
pa ne meće se stanovi, a kad prođe, i ja sam dok sam bila mlada, kad prošao blagoslov kuća, metila stani, tkala i... Cile korizme? Pa ti ne, ako nije cile korizme, ali napraviš to što si smislio, da. A dalje onda opet bude drugi posao. Znači, ručni radovi su se radili? Ručni radovi po danu i po noće. Uveče smo do svoje 11, pola 12 sjedile i eklale, šlingale na ruke i raspljetale, sastavljale, svašta smo radile. Da. A da nam recite, šta se jelo u korizme? Je li to bilo baš sve posno ili... Pa nije bilo, baš nije to baš bilo baš tako da je sve pojebilo. Petkom to bi bilo posno, petkom. Da. A ovim danima... To je to tako bilo je, ali nije bilo ko što se sad jede. Da. Ja čuo sam da u korizme u Kupinu ima jedan dan posebni da se ono zove pa se nešto jede. Što se nika, kako se kaže? Šaloš poparoš. Šaloš poparoš? Da. Pa šta znači to? Zašto? Onda taj dan kaže, sad danas je šaloš poparoš četvrtak. Sad ćemo napeći rebara, kobasice. I toga što se ne jede baš svaki dan, jedino nediljom ako se po komadić. I ja sam bila i u društvu, što rekao, imala đevera i jetrvu i svekra i svekrvu. I mi, nama se ispeče, imaš dva komadića kobasice, dva komadića rebara. I sad ili ti volja za doručak pojesti ili ti volja si ostaviti za večeru, kako ti volja. Da. Eto tako se jelo. Ali nije u obične dane se nije jelo, baš ko što se sad jede. Da. A kako se recimo sada u vaše vrijeme spremalo u crkvu? Drugčije nije to ko, jel? Nije se u široko se ni spremalo. Unteroci se nisu nosili sad do Uskrsa. Od čiste sride do Uskrsa, to se samo nosile rubine, suknje štofane, i vunene i eto kaketku imao i to je nosio, a više se nisu nosili. Jedino na Veliku subotu kad idemo na uskrsnuće, onda se spremimo u široko i idemo onda opet cijelu godinu tako u široko. Jeste vi Kupinka ili iz drugog sela? Ja sam iz Divoševaca. A iz Divoševaca? Da. Da. I tako. Tamo ima ono što bi se reklo i ispred kuća i oni kanali okolo i ledine puno. Da. Pa sjećate šta se mladež igrala u korizmi? Izlazila je napolja, kola nije bilo. Morali se nječeg igrati? Kod nas su rekli širi šop. Imali smo sad u korizme večernjice. Poslije podne nediljom dođemo iz kopanice, iz crkve, užinamo. I po u 3 sata je večernjica i onda idemo na križni put, to se je reklo, na križni put. Da. Poslije toga onda se na ćošku tamo igramo, širi šop, to, kod nas se tako zvalo. A Kupine se nekako i drugčije sam nemoj... Žabela bejza traga, Kubebene se zvalo. Ne znam kako je se... To. Ne mogu se sad sjetit kako se to zvalo. Da, čak se još igrali, jel? Eto tako, pa... Ne mogu se sad ni sjetiti, nismo se ni Bog zna ništa tako više igrali, nego malo širi šop, malo stanemo pa pričamo. Aha, svako onda sebi. Čim pozdravljenje čujete doma? Pa kad sam blizu, sad ne čujem. Dok sam u Dioševcu bila, bilo mi je blizu, a tu mi je daleko, tu slabo, jedino ako si napolju onda čujemo. I do pozdravljenja, ja svaka sebi. Kući nema nikuda više uvečer. Da. Da. A da mi recite, vidim da imate djece puno, to je unučad vaša, jel? Da. I oni, vi nja šta učite, kakvi igara, pjesmica, šta li? Ovako u zimsko doba, ajde, jel hoće slušat? Još su mali, pa onda ne baš Bog zna šta, ali eto, više puta mali voli sve to, kako bi rekla, i pjesme i... Ne mogu se sad sjetiti kakve on pjesmice pjeva on kubečarca, da. O to sam na čača svira samicu, a on pjeva, roka, jel? Da, roko moj pjeva, da. Oće jeva, ali on više, roko je više. On više, jel? Aha. Da. A da mi recite, jeste li u Dioševci je bio kud, jeste išli vi u taj kud ili? Ja nisam, dok kad sam ja bila nije bio kud.
kasnije kad sam ja već ošla, onda je bio... Onda je Mandica bila glavna, jel? Onda je da, Strina Mandica bila glavna, i, a dok sam ja bila nije bilo. A vaše doma spremate u kud, jel? Pa spremam je to kad je, dok je i Marina bila tude. A Marina je uvijek lipa spremita sunce, ti kad ja nju vidim, ko je rekao nju tako spremi? Pa ja sam i onda u moje većinom stvari, ja je donašala i od tetki svoji iz Andrejevaca, iz Klakara, i, a većinu moje. Moje su stvari, ona je tako bila visine ko i ja je, i onda je nju odgovarala. I soteši moji, i svila, i... I sve je odgovaralo. Da, jeste vi sad na njoj radili tu u narodonošnju ili to ne, neko samo, nasljedstvo? Samo mojega što je to imala i to je navlačila i nosila. Da, ovako nismo joj radili. Kad ima toga dosta, jel? Išla je u školu i odmah se udala i tako je to prošlo. Da, dobro, evo, drago nam je što ste nas ugostili i hvala lipa. Bakeva, evo što ste pa eto. Sudjelovali u emisije Baj Matini divani. Šta ćemo, tako je bilo i prošlo je, a samo sve sad drugčije.